Nije. Pa ko ti predaje srpski? Pa znaš još neko imena? Evo ja ću ti naći jedno. Nemoj da mi tražiš. Ma moram da ti tražim. Pa ja ću da ti tražim. Evo ga. Kaži, evo. Ajde sad kaži. Ako znaš. Je li Nikolina? Ne. Nađa? Mm-mm. Pa ne znam bre šta još ima. Pa što ne dođeš pa vidiš? Pa reci mi prva dva slova. N, I. Koje još? Ide, ne. Neven. Ne. Nevenka. Ne. Nikoleta. Ne. Nikolija. Ne. Nikolina. Ne. Nina. Ne. Novka. Ne. Natalija. Nataša. Ona mi predaje srpski. Nataša? Da. Ko je ta Nataša? A? Pa ko je ta Nataša? Znaš da na prezime? Hoćeš da kažeš i za prezime? Pa kako ide prezime? Na K ide. Krstić? Ne. Drugo ide. Kirilov? Treće. Ne znam bre. Kitanović? Četvrti. Pa ti ne znaš na K prezime, na prvo i drugo i treće, a? Ne znaš. Češ da ti ja kažem? Kaži. A nemoj samo se smiješ. Kako? Na Knežević, znaš? Knežević? Da. Dobro. Ajde, kaži još neki predmet. Ko ti predaje istoriju? Istoriju. A to je nastavnik mi predaje istoriju. Ko? Nikola. Nikola? Da. Je li dobar on? Da. Kaži sad nešto drugo. Geografiju? Ne znam. To je nastavnik iz geografije, ne znam. Ne znaš ko? Ne. A likovno? Likovno? Isto kao i tebi što je predaje istoriju. Jovica? Da. Nemoj samo da se... On je iz Bavaništa. A? On je iz Bavaništa. Nemoj kažeš. Ako se što smiješ, ne kažeš. Nećeš. Neće kažeš samo. Ništa. Predaj. Kaži mi... Pa ne znam šta ti kažeš. Kaži još neki predmet tamo. Da, znaš. Ko ti informatiku predaje? Informatiku? Nastavnik Miloš. Ko je taj? Prezime je Lalić. Lalić? Je li dobar on? Jest? A tehničko? Tehničko. Ali, znaš šta? Piše na prezime tamo na rasporeda Miloševića, a idem kod Lalića, znaš? Kako, kod Miloša? Ne, da, kod Miloševića. Pa šta ti on predaje informatiku i tehničko? Pa ako ja imam tehničko, onda isto idem kod Miloša, ja isto idem kod Lalića, isto, znaš? Kaži sad drugo? Ajde, reci, ajde. Pa ne znam za koje ti još predmet nisam pitao. A ti znaš nešto, neki predmet? Pa sve si mi rekao. Pa nisam, ima još. Koji predmet još ima? Mislim da je... Za muzičko si mi rekao, za fizičko si mi rekao, geografiju si mi rekao, matematiku si mi rekao, srpski, informatiku, tehničko si mi rekao, istoriju si mi rekao, Da. hemiju nemaš, fiziku nemaš. Ne, fiziku ću da imam u 6. razredu. Pa da, pa sve si mi rekao, eto. A hemiju ću da imam u 7. i 8. razredu. Da. A ima još jedan predmet koji nisam ti rekao, znaš? Koji? Na engleski, znaš? A, da, engleski. Da, pa znaš ti to. Znam. Ajde ovako. Olja. Ne. O, kako? Ne, na imena počinje na M. Milica? Monika? Ne. Mileva? Ne.
Daj mi. Ne znam. Milana? Ne. Milena? Ne. Ne, dalje idi. Pa što ne gledaš ovdje? Evo ti slovo M, pa što ne gledaš? Pa ne vidim bre, gled, to je daleko. Hoćeš da ti uklonimo tamo monitor? Ne. Ne. Pa kaži mi drugo slovo, kako ide. Pa ajde ti se seti. Pa ne znam bre. Pa znaš još neko na slovo M? Ne znam. Kaži mi drugo slovo. Drugo slovo. Da. Misliš kako ti prede engleski? Pa da. Pa na slovo M počinje. Pa dobro, ali kaži mi drugo slovo. Dobro. Drugo slovo je imena mi kaži. Znači počinje na M, na... I koja je pored slovo? Evo ga. Evo ga, sad ću tako neko prekopiram pa ću ti objasniti. Evo ga. Marijana? Da! Dobro. Jesam ti sve rekao. I nemački. Nemački. Ko ti predaje nemački? Evo, sad ću da ti počinje na slovo O, pa ću ti ja naći. Evo. Evo to. Pa, malo je, pun je malo rezolucije pa ne možeš da vidiš, znaš? Da. Evo sad ću ti ja kažem. Olivera? Da. Evo, sve sam ti sad rekao, sad mogu da ugasim snimanje lepo. Da.